Dnevnik Nove sa Goranom Dimitrijevićem. Dobro večer. Nekada smo se smejali Albancima na Kosovu zbog njihove snishodljivosti prema Amerikancima, zbog bulevara i spomenika u čast Billa Clintona ili recimo Madeleine Albright. Danas izgleda i Srbija pomalo naginje na tu stranu u nadi da će upravo Amerika pomoći Srbiji da se odbrane interesi srpskog naroda na Kosovu. Srpska štampa, deo nje, slavodobitno piše kako je Kurti privremeno podvio rep posle jednog poziva iz Vašingtona i da sada i Amerikanci vide koliko je Srbija zapravo konstruktivna. Ni sada, kao ni pre 30 godina, Americi nije u interesu da se bavi problemima na Balkanu kad se dešavaju krupnije stvari u svetu. Sad su to rat u Ukrajini i njihov stalni, tinjajući sukob sa drugom globalnom silom, Kinom. Svi koji bi da održe mir u ovom regionu, u Vašingtonu će biti prepoznati kao partneri. Srbija bi želela da Amerika navija za nju, ali da Beograd ne menja svoju politiku, kao što bismo želeli da uđemo u Evropsku uniju, ali pod našim uslovima. Ni pre 30 godina, a ni danas, velike sile ne brinu o interesima malih. One uvek vode svoju politiku, a na ostalima je da se s njom usklađuju ili da im budu prepreka. I to je stvar političkog izbora. Pre 30 godina Beograd je izabrao izolaciju. Vidjet ćemo da li će ovog puta takva kardinalna greška biti izbegnuta. Počinje Dnevnik. Dakle, nekoliko sati pred istek novog roka Prištine za početak novčanog kažnjavanja Srba na severu, ako na automobilima ne budu imali kosovske tablice, a posle propalih pregovora na najvišem nivou u Briselu, su sada predstavnici Petković i Bisljimi. Traje intenzivna komunikacija Brisela i Vašingtona sa Prištinom i Beogradom. Prvi put čini se da je pritisak na kosovsku vladu nešto jači nego na Beograd, ali Kurti poručuje da više neće ići u Brisel ukoliko tema nije konačni dogovor. Više nije jasno da li je išta ostalo od briselskog sporazuma ili se razgovori vode skoro od nule pa dokle se stigne. Koliko još puta ćemo imati najtežih 48 ili 72 sata? Žana Bulajić. Novi pokušaj pregovora u Briselu. Za stolom šefovi pregovaračkih timova Petar Petković i Besnik Bislimi. Da uz pomoć evropskog posrednika Miroslava Lajčaka probaju da nađu rešenje za problem registarskih tablica, jer ističe dodatni rok od 48 sati, na koje je posle zahteva Zapada pristao kosovski premijer. Danas sam ugostio glavne pregovarače Kosova i Srbije nakon sastanka na najvišem nivou. Moja iskrena želja je da ćemo uspeti da nađemo rešenje danas kako bismo deeskalirali tenzije na terenu i išli ka normalizaciji odnosa. Razgovori su u toku. Dok u Briselu traju razgovori, u Severnoj Mitrovici žene organizovale protest, poslale poruku da žele mir, da kako kažu neće plaćati Kurtijev harač i neće dozvoliti da žive u getu. Iako nemamo mišići, imamo snagu. Iako su žene u pitanju, imamo snagu. Poručujemo da nas ima, da nismo sami i da su žene tu da brane šta god je potrebno da se srpsko brani. Dosta nam je bilo svega i rata i strahova i sad jednostavno želimo da ostanemo mirni i da živimo spokojno. Da pokušamo eto, da pošaljemo poruku da želimo da budemo, da želimo da ostanemo na ovim prostorima, da želimo ovdje da koliko je moguće to normalno živimo. Ne osvrće se na poruke koje stižu sa severa Kosova kosovski premijer. Upoznao vladu sa posljednjim dešavanjima u Briselu. Kakvi će biti dalji potezi Prištine ne otkriva, mada tvrdi da u Briselu buduće može samo ako je jedna tema za pregovaračkim stolom. Sada otkucavaju sati, to je istina, ali do posljednjeg minuta nije u redu da govorimo o tome šta će se desiti kada istekne ovaj rok, jer sada moramo da se fokusiramo na krajnje napore kako bismo postigli sporazum pre nego što istekne 48 sati. Neću više da idem u Brisel, osim ako na dnevnom redu ne budu razgovori o konačnom sporazumu o normalizaciji odnosa. Srpska strana ponavlja, o svemu možemo da razgovaramo, ali je crvena linija da Kosovo ne može da dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama. Želimo da se ipak sačuva mir, taj neki krhki kakav postoji, uz stalno očekivanje da će doći do nekog napada na sever, ali
da probamo da pregovorima dođemo do nekog rešenja koje je održivo i koje će omogućiti da i Beograd i Priština učine kompromis. Reč kompromis najčešće ponavljaju i evropski pregovarači i američki ambasador u Beogradu. Uvek postoji taj sukob između hitnih pitanja, a na drugoj strani bitnih pitanja. Kada su u pitanju registarske tablice, smatram da to pitanje treba ostaviti po strani i odložiti ga bar na godinu dana, kako bismo mogli da se posvetimo i da bi moglo da se radi na pitanjima koja su zaista važna. Delo je da je najvažnije pitanje kako sačuvati mir. Težak zadatak ukoliko Priština ne odustane od primjene odluke o novčanom kažnjavanju svih koji nisu preregistrovali automobile na kosovske tablice. Ne može da se dozvoli, govorimo o strane Evropske unije i Sjedinjenih Država, da tamo dođe do konflikta, kao što smo pričali. Tako da je sad ovo jedan rutiniziran, spušten na niži nivo sastanak, naravno nisu više Kurti i Vučić, nego ova dvojica, i kod Lajčaka, verovatno, će biti pritisak veliki i pretpostavljam neke pretnje, pre svega uprene na Kosovo, da smanji tu tenziju, da dođe nekog rješenja, prvo privremenog, a posle nekako da se prevedu stvari. Prvo upozorenje Prištini već je stiglo. Činilo se da je vizna liberalizacija za Kosovo gotova stvar, ali su članice Europske unije na predlog predsedavajuće Češke odlučile da ne odobre ovaj sporazum zbog tenzija na severu. Žana Bulajić, Televizija Nova. A zbog pritisaka u vezi sa Kosovom, predsednik Srbije se požalio i posle susreta sa predsednikom Azerbejdžana, Ljemom Alijevom, koji je u poseti Beogradu. Vučić je Alijeva dočekao ispred Palate Srbija sa bataljonom počasne garde i 10 počasnih plotuna. Ovo je prva poseta predsednika Azerbejdžana Srbije od 2011. godine. Posle bilateralnih sastanaka u kojima su učestvovali brojni ministri obe zemlje, potpisano je 7 dokumenata koji bi trebalo da doprinesu unapređenju strateškog partnerstva dve zemlje, pre svega u energetici, jer Srbija u buduće računa na gas iz Azerbejdžana. Azerbejdžan ima bogate gasne resurse koji igraju važnu ulogu u energetskoj bezbednosti mnogih zemalja, a naša uloga će da raste, naravno, mi ćemo da sarađujemo sa prijateljskim zemljama na prvom mestu, a ne samo kad reču o energetici, već u svim oblastima. Takođe, vojno tehnička sfera i tu imamo razgovore koji se vode i govorit ćemo naravno i o produbljivanju i širenju te saradnje. Ja sam malo ljubomoran. Mene zovu samo oko Kosova kad treba neko da me lupi po glavi, a njega zovu što ga vole, što ga mole, to je ljudi milina gledati. Ali ja se radujem, bar vidim kako je jedan moj drugi, kako je jedan veliki prijatelj Srbije uspeo i sada vam kažem, nije se on promenio. On je čovjek uvek čuvao svoju zemlju, poštovao svoju zemlju, brinuo o svojoj zemlji, o interesima svoje zemlje. A samo nek neki drugi razmisle jesu li se možda oni menjali, jesu li oni možda menjali svoj pristup i svoje principe. Od 18. do 21. novembra u Madridu je održana parlamentarna skupština NATO. Srbija nije član alijanse, ali je još od 2007. godine pridružena članica skupštine. Njena delegacija i ove godine prisustvovala zasedanju. Između ostalo, Komitet za ekonomiju i bezbednost skupštine NATO usvojio je izveštaj o Zapadnom Balkanu. A delegaciju skupštine Srbije predvodio je Vladimir Đukanović, jedan od članova, bio je i narodni poslanik i kopredsednik stranke Zajedno Nebojša Zelenović, koji je gost Dnevnika. Dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu. U tom izveštaju koji sam pomenuo Zapadnom Balkanu, NATO je zaključio da Evropska unija mora imati ključnu ulogu u konsolidaciji, učvršćivanju i razvoju demokratije u ovom regionu. Prvi put u onom najnovijem razvoju događaja imamo poruku iz vrha Evropske unije, gospodina Borelja, da je Kosovo to koje koči pregovore ili napredak neki potencijalni sporazum na Kosovu, a ne Beograd. Da li to znači da je Srbija u diplomatskoj prednosti u ovom trenutku, po vama? Pa, kratkoročno gledano jeste i kratkoročno gledano sve ono što u potpunosti relaksira ovu vlast od toga da donosi bitne i važne odluke u najboljem interesu i građana Srbije i čitave države je dobro za vlast, pošto, podsjetit ću samo, mi već dugo vremena nemamo stratešku inicijativu i nismo neko ko utiče ključno na događaje i uglavnom smo označeni kao neko ko koči i zaostaje u prvenstveno evropskim
evropskim integracijama, naročito u oblasti vladavine prava, slobode medija, institucija, organizovanog kriminala i korupcije, i sve se to nalazi u ovom izveštaju o Zapadnom Balkanu u kome je moglo da se razgovara na ovoj parlamentarnoj skupštini NATO. Ali kratkoročno je tako. Međutim, na dugi rok, ono što ovde nama nedostaje, to ono što stranka Zajedno, ja kao njen kopredsednik, što naša politička opcija zastupamo, to je taj strateški veliki dogovor sa Amerikom i Evropskom unijom o tim ključnim odbrambeno-bezbednostnim pitanjima koji će ovde doneti trajni mir i stabilnost. I to ne može da se desi ako se svi u regionu Zapadnog Balkana ne dogovorimo sa Zapadom kako taj dogovor treba da izgleda, a ko u tom dogovoru treba da igra ključnu ulogu, pa ja verujem Srbija. Zašto? Zato što mislim da od svih zemalja Zapadnog Balkana mi igramo ključnu i odlučujuću ulogu i mi treba da izađemo sa strateškom inicijativom i treba da ponudimo prihvatljiva rešenja za naše komšije, partnere i verujem buduće prijatelje, kako bi se ovde stvorio jedan jedinstveni ekonomski prostor koji bi onda obezbedio nekakav dugoročni prosperitet za sve. Od tog dogovora, od takvog ekonomskog prosperiteta imaće najveće koristi naše komšije, prvenstveno mislim na Sloveniju i Hrvatsku, mislim na Mađare, mislim takođe na Rumuniju, Bugarsku, ali i Grčku, ali sve ukupno, bezbednostno gledano, najveću korist će imati Evropska unija. Tako da ja očekujem od Evropske unije, baš kao što stoji u izveštaju parlamentarne skupštine NATO tog komiteta, da Evropska unija odigra tu ključnu ulogu i sada pomogne Srbiji, tako što će zapravo se napraviti takav jedan održiv i kvalitetan dogovor. Dakle, pomoć Srbiji u ovom trenutku istovremeno i pomoć koju će Srbija uzvratiti cijeloj Evropskoj uniji. Da, ali neke zemlje koje ste pomenuli, Slovenija, Hrvatska, Mađarska, su Evropska unija i NATO, i Grčka takođe. Srbija nije vlast, a i ne samo vlast, pomenuli da Srbija mora u ovako kriznim trenucima da gleda isključivo svoje interese, koji u nekim aspektima jesu, ali u mnogima nisu isti kao interesi drugih zemalja. Da li na osnovu ovog trenutnog razvoja događaja i trenutno ove nove, najnovije faze večne krize oko, u vezi sa Kosovom, može da se kaže da predsednik Vučić ipak, bez obzira na kritike, vodi politiku koja nije loša, s obzirom da je diplomatski Srbija u prednosti, odnosno najmanje loša u ovom trenutku s obzirom na istok i zapad, i da se ne povlače svi potezi tu samo zarad rejtinga, kao što se stalno spočitava. Pa to jeste uzeti u obzir kad uzmete našu trenutnu poziciju. Kad uzmete poziciju Srbije u odnosu na to šta je odlučivala, odnosno šta nije odlučivala u prethodnih 10 godina. Ali podsjetit ću vas. Ali izveštaj, govorimo sada, tu smo ne smo. Dakle, izveštaj Evropske komisije, izveštaj Evropskog parlamenta, izveštaj na kraju krajeva parlamentarne skupštine i drugih međunarodnih organizacija, prvenstveno evropskih, a mi želimo da pripadamo Evropskoj uniji, su uglavnom loši. I sve su lošiji iz godine u godinu. A loši su zbog naše nemogućnosti da sprovedemo sve ono što se od nas očekuje kao kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. I kada sa te pozicije posmatrate, naši izgledi su dosta loši za sve buduće. To stoji i u ovom parlamentarnom izveštaju. Na kraju videli ste šta je rekla i Evropski parlament u pogledu nekakve perspektive. Tako da sa te strane gledano situacija nije dobra. Drugo, podsjetit ću vas, ja sam otišao i na ovu parlamentarnu skupštinu kao deo delegacije koju čine predstavnici opozicije i predstavnici vlasti i svakog parlamenta koji je ili države koja je član NATO, ali oni koji to nisu, ali su nalaze u nekakvim procesima partnerstava, mi smo tu pridruženi član, ne možemo da glasamo, ne možemo ložiti. Ali ja sam prvenstveno išao da se informišem, da dobijem informaciju šta se tačno dešava, kakve su sad opcije na stolu, šta su nekakve mogućnosti za Srbiju u perspektivi. I jedna je stvar bila do 24. februara ove godine, a potpuno druga realnost danas. Do 24. februara, podsjetit ću vas, NATO alijansa imala potpisan sporazum 2010. godine u Lisabonu sa Rusijom. U tom trenutku, od Lisabona 2010. godine, Rusija je bila strateški partner NATO-a, ali se sve promenilo 24. februara i svet više nije isti. Pala je gvozdena zavesa na Evropu i u tim okolnostima svi moraju da se opredeljuju. A kako i ja sam o tome govorio i zagovarao negde i poziciju Srbije u svemu tome. Ja verujem da naš strateški interes jeste pozicioniranje Srbije na zapadu. Da bi to moglo da se desi, mi moramo da počnemo da odlučujemo. I ne možemo da odlučujemo tako što ćemo da se sakrivamo i tako što ćemo da pustimo da neko drugi sad u nekom kratkom roku u sljedeći 400 sati bude kriv umjesto nas. Šta mi možemo da uradimo? Kako vidite, ponavlja vlast stalno i predsednik Vučić, mi nemamo o čemu da pregovaramo, odnosno nama se ništa konkretno ne nudi, a možemo mnogo da izgubimo. I naročito se ponavlja, kritikuje se Evropska unija da je licemerna, dvolična, dvostruke aršine, a
Začudo hvale se Amerika. Amerika koja je glavni sponsor kosovske državnosti. Predsjednik Vučić kaže, vrlo su korektni i stoje iza onoga što kažu. Mm-hmm. Da li to znači da na neki način imamo sada politički Amerikance kao prijatelje što se tiče vitalnih interesa srpske zajednice na Kosovu? To je aktuelno. Ja ne mogu ništa bez obzira na sve. Da, ne mogu ništa o tome da kažem dok ne budem video zaista kako i u kom smeru se stvari odvijaju. Činjenica je da smo mi sad tu stavljeni u jedan okvir u kome moramo nešto odlučivati. Činjenica je da sada Priština radi stvari na pogrešan način. Ali te stvari će se u nekakvom roku brzom rešiti. Verujemo na dobar način za sve, verujemo u najboljem interesu mira i stabilnosti. Ali šta ćemo iza toga? Kako ćemo onda dalje? Šta ćemo mi da uradimo i kako će da izgledaju naši odnosi? I meni je bilo interesantno sad sa ovog događaja kojima sam prisustvovali, taj, kako bih rekao, jedna opšta opredeljenost svih da treba braniti sve one prostore koji su sad pod uticajem diktatura, koji su pod uticajem autoritarnih režima, koji su na kraju krajeva pod uticajem Rusije. I u svemu tome negde se i prostor Zapadnog Balkana pojavio kao vrlo interesantan i ja verujem da treba tu priliku iskoristiti. Dakle, prostor Zapadnog Balkana je onaj na koji treba obratiti posebnu pažnju, stoji izveštaju i treba pomoći svima u tom prostoru da izaberu onaj put koji podrazumeva najbolje interese. I ja mislim da o tim interesima treba razgovarati, ali sad odgovarati potpuno otvoreno i ne jedno po jedno, nego u smislu jednog velikog paketa zajedno sa svim drugim akterima. Ali taj paket različiti akteri gledaju različito. Kako vidite ovo što radi Albin Kurti? On recimo danas kaže neće da idem u Brisel više dok ne bude konačno. Zabavljam se kad god pričam sa Borelom, mi se inače stalno ne slažemo. Tamo su predstavnici ne tehnički, ali Petković i Bislimi, koji nemaju kapacitet odlučivanja direktno na licu mesta. Da li je Kurti prava ličnost za taj paket o kome vi govorite? On je već jednom pao kao premijer zbog neslaganja pre svega sa Zapadom. Mislim da, kao što sam rekao, u ovom trenutku Kurti čini pogrešne poteze i ti pogrešni potezi zapravo samo, kako bih rekao, na njega svaljuju ili na kosovsku stranu svaljuju taj deo odgovornosti i vidjet ćemo kako će se oni tu ponašati. Ali da vidimo šta su naše interesi. Ali da vidimo tome šta mi možemo da uradimo. Šta mi možemo, kao što sam rekao, da uradimo dugoročno. Ako vi imate taj prostor u kome im postoje interes da se uspostavi trajni mir i stabilnost, onda moramo sva pitanja koja su otvorena rešavati zajednički. Ako ih budemo rešavali, ne znam sad, naš odnos prema Rusiji, pa onda Kosovo, pa preko sutra Bosnu i Hercegovinu, to će podrazumevati da je samo pitanje da li na sledećem potpisu ćemo mi imati 1,5 milion ljudi manje ili više. Bez mene je također zabrinulo i to stvar u kojoj smo dosta razgovarali na ovom skupu, to što je iz Bosne i Hercegovine otišlo u 2021. godini 104.000 ljudi, ove godine još i više, bit će 300.000 ljudi manje. Otišlo iz Hrvatske. Otišli iz Srbije. Pitanje je o čemu mi onda razgovaramo tačno. I ta stvar mora da se negde zaustavi. I kako će se zaustaviti? Tako što će se ovde uspostaviti trajni mir i bezbednost. To znači velike dogovori, znači veliki paket. I ja verujem da treba o takvom jednom paketu razgovarati, da to treba sve staviti na sto u jednom dogovoru u kome se sad taj prostor, politički prostor, otvorio, Gorane, u smislu da je sad su oči uprti na Zapadni Balkan. Dakle, ovde se mora taj mir zagarantovati. I ono što su zaključci mnogih aktera je da su više ulagali u Ukrajinu, mislim na zapadne sile, da su ulagali, ne bi se desila Ukrajina. I da sad treba više ulagati u Gruziju, Moldaviju, pa naravno i u druge zemlje. Ali treba više ulagati na Zapadni Balkan. A što će prevagnuti u tom paketu? Nije sve jednako. Evo, mi danas imamo rezoluciju Evropskog parlamenta gde se uslovljava pristup Srbije fondovima Evropske unije i ošte dalja integracija ujednačavanjem sa politikom, odnosno sankcijama prema Rusiji. Da li će rešavanje kosovskog čvora ili politika prema Rusiji tu biti dominantna s obzirom na novu situaciju koju ste rekli? Jer nije sve podjednako teško tu. Nije sve podjednako teško, ali ako se bude radilo jedno po jedno, neće se nikad završiti, jer ima previše. Ali ako se bude stavilo sve na sto u jednom osjetljivom političkom trenutku, taj stvari mogu da se zaklope, su se sad interesi svih pojačali. Od jedno mislite sve može. Tako je, i svi su se interesi pojačali, pojačali su se interesi ljudi koji žive u regionu Zapadnog Balkana, svi su potpuno svesni uticaja koje ovde ima Rusija na najgori mogući način. Činjenica je da su određeni lideri u regionu podložni svemu tome. U izveštaju ja pred
procenjujem tu negde i prepoznajem i našu vlast i sad je trenutak da se to dogovori. Ako se taj dogovor napravi na najbolji mogući način, ja sam siguran da je pred regionom Zapadnog Balkana kao ekonomski stabilnom i bezbednosno, odbrambeno, složenom u jedan ozbiljan sistem, jedna svetla budućnost i ja mislim da to vredi razgovarati sa svima, tražiti partnere među svima. Ja sam siguran da ćemo te partnere i podrške dobiti prvenstveno od Evropske unije, od koje se očekuje najviše, ali naravno i od Amerike kao nekog ko je značajan faktor u svemu. Hvala vam, možete govorili za Hvala. Dnevnik. Gost Dnevnika bio narodni poslanik, opredsednik stranke Zajedno, Nebojša Zelenović. U Višem javnom tužilaštvu u Kruševcu formiran je predmet u vezi sa incidentom koji se dogodio u tehničkoj školi u Trsteniku. Kako se navodi u odgovoru tužilaštva koji je dostavljen agenciji Beta, predmet je uzet u razmatranje po hitnom postupku. Nastavničko veće te škole jednoglasno je usvojilo predlog da se dvojica učenika isključe iz škole zbog vršnjačkog nasilja, dok je treći učenik podneo zahtev i ispisao se. Podsećamo, u incidentu koji se odigrao 9. novembra u popodnevnoj nastavi učestvovalo su tri učenika trećeg razreda. Učenicu izmakli stolicu profesorke engleskog i sve to snimali, a zatim delili na društvenim mrežama. Građani Trstenika pozdravljaju odluku nastavničkog veća, ali ne misle da će time biti rešen problem nasilja u školama. Isključenje je jedina opcija. Pa ja mislim da je prava odluka. Takva deca treba da se uklone sa, kako da kažem, iz normalnih škola. Mislim da im je mesto u specijalnoj školi ili u popravnom domu. Pa problem nismo rešili. Problem ne može se reši, ako to je, što kaže, ovi iz vrha treba da reše problem. Trebalo bi država da se umeša, zato što je prosveta kao prosveta degradirana. Institucije treba da rade svoj posao, zašto su plaćeni. Moraju deca da se ozbilje, da poštuju nastavnika kao što je to nekada i bilo. Nakon ovog incidenta, pojedini sindikati prosvete tražili su da prosvetni radnici dobiju status službenog lica, međutim, resorni ministar Branko Ružić kaže da je razmatrana druga mogućnost po pitanju statusa prosvetnih radnika, odnosno u slučaju nasilničkog ponašanja prema njima, po kojoj bi se prema vinovnicima primenjivale sve odredbe krivičnog zakonika. Sada idemo uživo u Čačak, gde je naš reporter Nebojša Jovanović. Nebojša, šta uni sindikata koji su bili inicijator predloga kažu na to da po svoj prilici neće biti ispunjen njihov zahtev da prosvetari dobiju status službenog lica? Prosvetni radnici, članovi sindikata, najavili su štrajk 1. decembra i on će se održati u skoro svim gradovima Srbije. Vladimir Adžić iz Unije sindikata prosvetnih radnika je sa nama. Gospodin Adžić, kakva je vaša reakcija na reči ministra, dakle, da nećete dobiti status službenih lica, odnosno da će se primeniti zakon o krivičnom postupku na sebi? Pa evo, nas iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije interesuje kako to ministar tako brzo, pošto je sastanak sa predsjednicima sva četiri sindikata bio u ponedeljak. Unija sindikata je iznela da će 1. decembra ići u potpunu obustavu zbog ovoga što se desilo i glavni zahtev našeg, da kažem, te potpune obustave, koja će biti masovna u 850 škola Unije, čak nam se pridružuju i drugi sindikati i ljudi koji nisu uopšte članovi sindikata, nalaze se u našim školama, da tako brzo daje izjavu da neće biti statusa službenog lica, ali isto tako smo se složili ono što je dogovoreno na tom sastanku, da se formira radna grupa gde će državni sekretar ministarstva prosvete voditi tu radnu grupu, a svi sindikati dati svoje predstavnike, da odma i direktno na terenu, nije to toliko bitno odjednom da kažem taj status službenog lica, koliko je bitno da pravilnikom rešimo baš ovakve situacije kakva je bila u Trsteniku. Na šta konkretno mislim? Mislim na odgovornost dece, mislim na odgovornost njihovih roditelja, na novčano kažnjavanje, a možda i neko drugo kažnjavanje, krivično ili već kako drugo. Evo, danas smo imali primer da roditelji pokušavaju na neki način, barem oni tako misle, zaštite decu. Šta će biti konkretno vaš predlog u izmeni pravilnika?
a mislim da ovo što smo čuli danas iz Trstenika, pa ovo ispisivanje dece i tako dalje, da baš kada se desi događaj, nema ispisivanja deteta. Mora se utvrditi kompletna odgovornost u školi, bilo da je dece, bilo da je nastavnika, bilo da je, ne znam, škole i tako dalje, a ako se utvrdi odgovornost dece, pošto su oni maloletni, oni imaju svoje roditelje, da ti roditelji će moći da po nekom, da kažem, pravilniku, već zakonu, ako treba izmena krivičnog zakona i tako dalje, da će moći da odgovaraju i da za to snose svoje sankcije. Da li će one biti novčane ili neke druge prirode, vidjeli ste onome što sam ja baš pisao za sve slučajeve, da kažem, nasilja nad nastavnicima od 2007. od naše kolege iz Niša, pa do zadnje u Sremskoj Mitrovici kada je napadnut direktor škole Jovan Jovanović Zmaj. Znači sve to je, da kažem, prošlo, ali zbog nekih, da kažem, procedura gde se vrši, da kažem, i negde i preterana zaštita dece, naravno ne bežimo ni od odgovornosti nastavnika. Tamo gde je nastavnik odgovoran, treba i nastavnik da odgovara. Dačiću, hvala vam puno što ste bili naš sagovornik. Hvala i vama. Večeras, Gorane. Hvala, bio ovo Nebojša Jovanović uživo iz Čačka. Subotička policija će po nalogu tužilaštva podneti krivičnu prijavu protiv 14-godišnjaka zbog postojanja sumnje da je učinio krivično delo teška telesna povreda. Protiv drugog 14-godišnjaka podneće prijavu zbog nasilničkog ponašanja, dok će za trećeg dečaka, koji ima 13 godina, izveštaj proslediti tužilaštvu. To sve navodi policija. Dečak iz Subotice, kojem je posle napada u osnovnoj školi Sonja Marinković u ponedeljak odstranjena slezina, sada je u stabilnom stanju. Direktor škole, Pajica Bašić, kaže da su deca u razgovoru s nadležnjima u školi sve što se dogodilo predstavila kao igru sa mreže TikTok, a da su shvatili šta su radili tek kad su videli posledice. Otac povređenog dečaka, čija ćerka takođe ide u istu školu, najavio da će oba deteta ispisati iz te škole. Pokrenuli smo vaspitno disciplinski postupak protiv učenika koji su učestvovali u svemu ovome za povredu zabrane fizičkog nasilja koji pokrećemo na osnovu zakona o osnovama sistema obrazovanja. Šta sad dalje predstoji? Nama dalje predstoji da ponovo porazgovaramo sa roditeljima i decom, a zatim krenemo u vaspitni rad i narednom periodu ćemo posebno raditi sa svakim od tri učenika koja su učestvovali sa njihovim odeljenjima i nakon toga će biti izrečene mere. S obzirom da je ozbiljno ugrožen integritet učenika, ovde možemo izreći meru ukora direktora, ukora nastavničkog veća, dvojka ili jedinica iz vladanja. U Srbiji dalje mnogo dece iz osetljivih grupa sa posebnim potrebama ili iz romske zajednice nisu deo obrazovnog sistema, posebno u najmlađem uzrastu. Iako na papiru postoji inkluzija, u realnosti nedostaju sredstva, prostor, osoblje. A kao u svemu, i tu postoje drastične razlike između razvijenih i nerazvijenih sredina. Međunarodne organizacije i privatne fondacije dosta pomažu državi koja beleži pomake i u sistemu, ali i dalje inkluzivnim obrazovanjem nisu obuhvaćena sva deca koje je to potrebno. Kako da se obezbede barem vrtić i osnovna škola za svakoga? Ana Zulbehari. Dobro je u školi. Dobro me prihvatili, što sam zahvalan. Mislio sam da neće da me prihvate, ali sam pogrešio. Oni su naučili isto prema meni kako treba da se ophode i da treba da pomažemo uvek jednim drugima. Ne treba nikada nikog da odbacimo, uvek treba da se pomažemo. Nema potrebe da oni steknu utisak da su oni drugačiji od nas i da se oni razlikuju od nas. Svi smo mi isti zapravo. Zato što smo svi isti, bitno je da i svi imamo ista prava. Međutim, u Srbiji je još mnogo dece iz osetljivih grupa, posebno dece sa smetnjama u razvoju ili invaliditetom. Dece iz romske zajednice, ruralnih sredina i nižeg socioekonomskog statusa, koje nisu uključena u obrazovni sistem. U Srbiji postoji nekoliko programa čiji je cilj što veća i bolja inkluzija dece u vaspitno-obrazovne ustanove. Ono što je jako važno jeste da gledamo da je vrtić dostupan deci, da smo otvoreni za sve koji su zainteresovani da budu deo predškolske delatnosti, da razvijemo različite programe kojima ćemo povećati obuhvat dece. Što se tiče glavnih prepreka, to jeste još uvek i, tako da kažem, povećanje fizičkog kapaciteta
kapaciteta, odnosno smeštenog kapaciteta te dece, znači da se fizički obezbedi da svako dete ima mesto u vrtiću izgradnjom ili adaptacijom određenih prostora. Takođe jeste jedna od prepreka sigurno i to da se kod porodica razvija svest o potrebama da deca se što ranije uključe u sistem predškolskog vaspitanja i obrazovanja. U Srbiji se uz podršku Svetske banke od 2017. realizuje projekat inkluzivnog predškolskog vaspitanja i obrazovanja, vredan 50 miliona dolara, čiji je cilj unapređenje dostupnosti i kvaliteta vrtića za decu uzrasta do 6,5 godina, sa fokusom na decu i socijalno i ekonomski ugroženih društvenih grupa. Od samog početka projekta ostvarili smo mnoge važne rezultate. Pre svega na unapređenju pristupa, 1000 novih mesta je otvoreno u predškolskim ustanovama. Plan je da se doda dodatnih 2500 mesta u 18 gradova do sredine 2024. godine. U saradnji sa Fondacijom Novaka Đokovića 150 soba je prenamenjeno ili opremljeno novim nameštajem, što je otvorilo 3000 novih mesta. 2009. započet je proces transformacije obrazovanja u inkluzivno, koje se zasniva na negovanju individualizovanog pristupa svakom detetu. Ti efekti pre svega ukazuju da se povećava obuhvat dece do 3 godine programima predškolskog vaspitanja i obrazovanja, koji je od 2020. i 2021. godine prvi put u posljednjih 10 godina bio veći od 30%. Kontinuirano se povećava broj učenika koji ostvaruju pravo na individualni obrazovni plan, smanjuje se broj učenika osnovnoškolskog uzrasta u školama za obrazovanje dece sa smetnjama u razvoju, obrazovanje u tipičnim školama postaje dostupno i kvalitetno, dok obuhvat učenika sa smetnjama u razvoju i invaliditetom, srednjim obrazovanjem raste kako bi se kvalifikovali za tržište rada. Po individualizovanom programu nastave i učenja, koji je jedinstven za svakog učenika, u osnovnim školama se obrazuje 17.000 dece. Povećan je broj ličnih pratilaca za decu sa smetnjama u razvoju i invaliditetom. But there is still room for improvement. Ali još uvek ima prostora za poboljšanje. Naprimer, nalazi nacionalnog izveštaja pokazuju potrebu da se analizira smanjenje obuhvata dece osnovnoškolskog uzrasta, koje je palo na 95% u poslednje 3 godine, kao i da se pozabavi nižom stopom završetka osnovne škole za decu koje odrastaju u uslovima ispod standarda. Takođe, moramo se pozabaviti smanjenjem obuhvata dece srednjoškolskog uzrasta, koji je sada ispod 90%, i nastaviti da povećavamo upis ugrožene dece u srednje škole. Srbija je napravila značajne pomake u posljednjih 13 godina, kada je donela jaku odluku da se sprovodi inkluzivno obrazovanje. Izveštaj koji je predstavljen danas, međutim, takođe ukazuje na to da još uvek ima dece koje su isključene iz različitih socijalnih ili ekonomskih razloga. Imajući ovo i druge različite potrebe na umu, neophodno je da se obrazovni sistem i dalje razvija, da bi postao dovoljno fleksibilan i spreman da prihvati svako dete, mladu ili odraslu osobu, na njihovom putu celoživotnog učenja. Jedan od problema je i to što između razvijenih i nerazvijenih opština postoje velike razlike. Neusklađene javne politike i modeli finansiranja otežavaju razvoj inkluzivnog obrazovanja. Ana Zulbehari, Televizija Nova. Osim što donose beskrajne patnje i razaranja, rat i njegove posledice uvek su nekima i unosan biznis. Već je poznato da zbog rata u Ukrajini i skoka cene energenata, recimo industrija naoružanja ili naftnih derivata, beleže rekordne profite. Od rata u Ukrajini u Srbiji posredno profitiraju stanodavci. Naročito u Beogradu i Novom Sadu, dolazak desetina hiljada platežnih Rusa i Ukrajinaca u nebesa je podigao kirije preko leđa studenata, ali i čitavih porodica koje su prinuđene da napuštaju stanove koje su godinama zakupljivali. Imali za to uopšte rešenja? Željko Veljković. Od rata profitira ko koliko može, čak i kad je rat daleko. Stanodavci u Srbiji dižu kirije pred najezdom 120.000 Rusa i Ukrajinaca, koliko ih je bar zvanično kod nas pobeglo od rata ili mobilizacije. A gde da pobegnu dosadašnji podstanari, to za sada nije ničija briga, osim poslanika pokreta Ne davimo Beograd. Oni su na odlučivanje u Skupštinu poslali predlog zakona o zakupu stanova i kuća za stanovanje i kontrolisanoj zakupnini. Ukratko, predlažu da iznajmljeni kvadrat stana ne sme da košta više od 1% prosečne neto zarade, što bi za stan od 50 kvadrata bilo oko 300 evra. Imamo sada situaciju
da se kao super cena za iznajmljivanje za studente prazan jedno i posoban stan na Miljakovcu sada reklamira kao ekstra povoljan za 300 evra. Na to moramo dodati još 100 evra troškova, režije, računa i tako dalje. To znači da je to ukupno 400 evra koje je teško da mogu roditelji da priušte za svoje studente. Imamo situaciju da studenti otkazuju studiranje. Sa našim merama taj stan bi koštao oko 190 evra. I u tom smislu bi bio priuštiv. Potpisivanje ugovora bilo bi po predlogu ovog zakona obavezno, ali bi stanodavac koji izdaje jedan stan i tako popunjava kućni budžet bio oslobođen poreza, a zakon preciznije uređuje i štiti prava i stanodavaca i podstanara. Bilo bi to mešanje države u tržište, reći će uglas liberali, ali i ratni profiteri. Takav zakon nije mešanje u tržište, takav zakon predstavlja nešto što je osnovna civilizacijska mera i ono što je potpuno jasno je i da Ustav Republike Srbije, praksa našeg Ustavnog suda, Evropskog suda za ljudska prava, uporedna pravna rešenja govore potpuno u prilog ovakvog zakona. Naš problem nije u tome da li je ovo ustavno ili ne, jer je ustavno apsolutno i primereno, već u tome što smo mi zaboravili da imamo pravo da svoje društvo uređujemo u skladu sa potrebama ljudi koji u ovom društvu žive. A u ovom društvu istovremeno žive oni koji stan da kupe ne mogu ni na kredit i oni koji lako kupuju stanove čak i po cenama koje divljaju i to za keš. I žele da im se takva investicija u nekretninu što pre isplati. Pravo svojine nije apsolutno, ono se mora posmatrati i da je uslovljeno nekim osnovnim ljudskim pravima, koja takođe smo vrlo lako uspeli do sada da ih zaboravljamo da postoje, a evo ovaj zakon je još jedan pokušaj da pomirimo tržište zajedno sa osnovnim ljudskim pravima. Jedno bez drugog ne ide. Život u zemlji u kojoj je tržište sve, a ljudska prava ne postoje, nije zemlja u kojoj ljudi žele da žive. A u ovoj zemlji pre rata želeo je da živi zanemarljiv broj Rusa i Ukrajinaca koji će biti tu dok ne budu mogli da se vrate u svoju ili dok ne pronađu neku drugu zemlju. U svakom slučaju, većina njih neće ostati. To pitanje bismo sasvim drugačije trebali da rešavamo od toga da dozvolimo da se stvaraju velike distorzije na tržištu nekretnina za iznajmljivanje, jer kontra pitanje toga je a šta će građani Srbije? Za koga imamo gradove u Srbiji? Za neke, za građane koji žive, rade ovdje, plaćaju porez, ili imamo, ko što je vrlo čest slučaj za prodaju tržišta nekretnina, da kupuju stranci koji ni ne žive u Srbiji, niti nameravaju da žive u Srbiji. Svaku inicijativu za rešavanje situacije kakvu na tržištu ne pamti pozdravlja agentkinja za nekretnine Kaća Lazarević, ali misli da zakon koji nudi rešenja koja liče na ona o zaštićenim podstanarima nije formula primenjiva na tržištu. Ta formula i sve to ne može da se primeni na ovaj zakup. Ovde ljudi koji izdaju i ljudi koji zakupljuju uređuju svojom voljom koliko će nešto platiti. Jedino to tržište može da reguliše ako bi ljudi koji nemaju para, dolaze ovde sa ušteđevinom iz muke, bi odvili da plate tako velike zakupnine. S tim što mislim da ima i među našim kolegama onih koji bi na taj način da zarade nešto što ne treba da se zaradi. Mi gledamo, kada nam dođe u ponudu stan sa visokom, tako nerealnom zakupninom, mi nećemo to da prihvatimo i nećemo takve stanove da oglašavamo. Za to vreme mnoge agencije stanodavce nagovaraju da povećaju kiriju i da oglas napišu na ruskom. Zaradit će tako i oni, zaradit će i stanodavci. Nekom rat, nekom brat. Kad rat stane, Rusi i Ukrajinci će otići, a ovde će ostati domaća braća i sestre podstanari, koji se do tada neće enormno obogatiti i narasle cene neće imati ko da plaća. Željko Veljković, Televizija Nova. A u današnjem dnevniku i ove vesti. Evropski parlament u svojoj rezoluciji o novoj strategiji Unije za proširenje poslanici su usvojili amandman na deo rezolucije koji se odnosi na Srbiju, u kome se predlaže preispitivanje svih bilateralnih i evropskih fondova koji koriste srpskim vlastima. Rezolucija poziva Komisiju i Savet Evropske unije da pitanje usklađivanja sa zajedničkom spoljnom i bezbednostnom politikom Unije posmatraju kao prioritet u procesu pristupanja, te se poručuje da bi pregovori sa Srbijom trebalo da napreduju samo ukoliko se Srbija uskladi sa sankcijama Evropske unije prema Rusiji i učini značajan napredak u reformama koje su vezane za članstvo u Uniji.
potpredsednik Skupštine Srbije Borko Stefanović uputio Odboru za spoljne poslove predlog rezolucije o usaglašavanju spoljne politike Srbije sa politikom Evropske unije, kojom se predlaže uvođenje odgovarajućeg paketa sankcija Rusiji, koje bi vlada morala odmah da primeni. Savo Manojlović i aktivisti organizacije Kreni promeni podneli su žalbu Ustavnom sudu zbog neodlučivanja o narodnoj inicijativi protiv iskopavanja litijuma. Od Ustavnog suda tražimo da utvrdi povredu prava na peticiju garantovanu Ustavom Republike Srbije, naglašava Manojlović. On je podsjetio da je 61 stručnjak potpisao inicijativu, 38.000 građana i 60 narodnih poslanika. Napadima na kompaniju SBB izgleda nema kraja, a novi saučesnik, bar prema rečima pojedinih korisnika, jeste kompanija Jetel, koja nudi čak da im otkupi dug. O kampanji preuzimanja korisnika SBB-a daleko se čulo, pa je priču o tome objavio čak i Londonski Times. Telekom Srbija kupio je ekskluzivna prava da emituje utakmice Premier Lige na području celog Zapadnog Balkana za 100 miliona evra po sezoni, što je za 100 miliona evra veća suma nego što je, na primjer, plaćeno za kombinovana prava u Nemačkoj, Austriji i Švajcarskoj. O tome izveštava čak i Londonski Times, koji potez Telekoma opisuje kao političku kampanju protiv nezavisnih medija i pokušaj ućutkivanja opozicije. Pitanje je ovde. Zašto je Telekom ponudio toliki novac? To je novac u velikom delu građana Srbije, jer vlada je većinski vlasnik Telekoma i to je jedno besprizorno trošenje državnog i novca građana za nešto što je moglo mnogo jeftinije da se kupi. Posle Telekomovih štandova ispred konkurentske kompanije u državnim preduzećima i plakata po gradu sa objašnjenjem kako raskinuti ugovor sa SBB-om, sada prema nezvaničnim saznanjima stižu i ponude Jetela da vam otkupi dug. Nalazimo se u jednoj novoj situaciji koja zahteva odgovore i nadležnih institucija i, da kažemo, pravne korake koje bi trebalo preduzeti u toj situaciji. Svakako, svi privredni subjekti moraju da se ponašaju u skladu sa pravilima i zakonskim i onim što nalažu pravila poslovnog morala, a kao što sam rekao, ovakva postupanja nas navode na zaključak da je to postupanje koje je daleko ispod tih standarda koje je postavilo tržište, odnosno koje postavlja industrija pred privredne subjekte. Da se sport često koristi kao političko sredstvo za sticanje popularnosti, to smatra profesor Marko Milosavljević sa katedre za novinarstvo. Međutim, uprkos tome, dodaje da konkretan slučaj koji možemo videti u Srbiji ne postoji nigde u Evropskoj uniji. I ono što se dešava u Srbiji je stvarno jedan čisti slučaj, veoma čist slučaj, kako se državno poduzeće zloupotrebljava kako bi naštetilo privatnoj firmi, ali ne samo privatnoj firmi tek tako, nego privatnoj firmi na području medija, telekomunikacija, znači slobode izražavanja i slobode novinarstva i štampe, a to je jedno od područja na koje je Evropska komisija posebice osetljiva. Ukoliko se ti privredni subjekti ne ponašaju po pravilima, onda nema normalnog poslovanja niti slobodne konkurencije na tržištu. A ima li pravne odgovornosti i sankcije? Ako bi nadležne inspekcije izašle na teren i utvrdile da postoji nekakvo postupanje koje je suprotno zakonu, moglo bi da se govori o prekršajnoj odgovornosti, tada bi sud prekršajni mogao da izrekne određene kazne. Rekao sam da je to propisano zakonom i u tim okvirima će i sud da se kreće, a kada se radi o nepoštenoj tržišnoj utakmici, tu dolazi u obzir i pokretanje tužbe pred nadležnim sudom u parničnom postupku. Otežavajuća okolnost je što nema mnogo pisanih dokaza, kaže advokat SBB-a, a konkretna situacija na tržištu je, prema Vlajićevim rečima, ogledalo naše države i društva. Vlast na svaki način nastoji da onemogući, ako može, i uništi protivnike svake vrste. To je nešto što ovu državu vodi u jako lošem smeru, koji se zove neka hibridna država koja kliza ka diktaturi. Marija Čanković, Televizija Nova. Poznati filmski reditelj Mladomir Puriša Đorđević umro je danas u 99. godini. Đorđević je režirao neka od kultnih dela srpske kinematografije, kao što su San, Jutro, Podne ili Trener. Snimio oko 50 kratkih i 20 dugometražnih filmova, a autor je i 10 romana. Neumorni Đorđević je pre nekoliko meseci počeo da režira ekranizaciju romana Usta puna zemlje Branimira Šćepanovića, što nažalost nije stigao da završi.
Vreme i mesto sahrane biće naknadno saopštene. Pisac i akademik Milovan Danulić umro je u Poitiersu u Francuskoj u 85. godini. Danulić je jedan od najplodnijih i najuspešnijih pisaca i jedan od naših najbudnijih mislilaca, saopštila je Sanu. Danulić je objavio više od 70 knjiga poezije i proze, poseban doprinos dao je u poeziji za decu. Preveo je na srpski brojne klasike francuske i angloameričke literature. Od 1984. živeo je u Francuskoj. U nastavku sporta, naravno, svetsko prvenstvo u fudbalu je u centru pažnje. Tu je Aleksandra Divojević sa kanala Sport Klub. Aleksandra, šta je ili bolje, ko je obeležio današnji dan u Kataru? Mogli bi to da bude svakako selekcija Japana, odnosno ako ćemo precizno osobama, onda bivši fudbaler Partizana Sanu, ali hajde da vidimo šta će raditi Belgija i Kanada u tom poslednjem meču dana. A srpski Orlovi vrše poslednje pripreme za ono što najavljujemo već mesecima, to je svakako utakmica protiv Brazila. O svemu tome, ali i o drugim detaljima sa mundijala, više će nam reći kolega Dragan Čiča, koji je na licu mesta. Dragane, kakva je atmosfera u redovima srpskog tima pred prvu utakmicu na svetskom prvenstvu i naravno kakve su reakcije sa lica mesta o porazu Nemaca od Japana? Krenut ćemo od reprezentacije Srbije. Danima unazad konstantno ističemo da je ambijent zaista fantastičan. Tako je i danas. Odradili su igrači Dragana Stojkovića poslednji trening i sve potiče u najboljem redu. Da se oni pitaju, utakmica može da se igra već večeras. Spremni su, motivisani, puni samopouzdanja i zaista razgovarajući malo i sa brazilskim kolegama stičem utisak da nije ni Brazilcima sve jedno, ako imaju jedan prilično nadobudan stav da su oni najjača reprezentacija ovde i da će bez problema doći do šeste titule prvaka sveta, ali poštuju selekciju Srbije. Očigledno ima osnova za tako nešto, imajući u vidu seriju rezultata u kojem se nalazi reprezentacija Srbije. Ono što malo zabrinjava i što donekle stvara probleme jesu povrede igrača i dalje nije izvesno kakva je situacija sa Mitrovićem, Aleksandrom Mitrovićem, najboljim strelcem reprezentacije. Stižu oprečne informacije, nije izvesno da će početi utakmicu, a danas je selektor Stojković na konferenciji rekao da vrlo verovatno Filip Kostić neće igrati ovu utakmicu. Pored njega na konferenciji za medije bio je kapitan Dušan Tadić, odlično raspoložen, vidno nasmejan, rekao je da će pod vodstvom Stojkovića Srbija sigurno odigrati jednu pravu borbenu utakmicu, da će biti organizovano, da ne treba sumnjati u pozitivan rezultat. A jednako dobro raspoložen bio je i selektor koji je rekao da veruje da ova ekipa zaista ima potencijala da napravi dobar rezultat, da se suprotstavi jednom od glavnih kandidata za osvajanje titule prvaka sveta. To je stav koji krasi ovu generaciju, odnosno ovaj tim od kada je Stojković i preuzeo vođenje ekipe. Ne treba sumnjati da će zaista pristup biti na jednom potrebnom nivou. Utakmica se igra od 20 sati po srednjeevropskom vremenu na najvećem stadionu na kojem se igraju mečevi na novogodišnjem mondijalu. Lusijal stadion prima 80.000 gledalaca. Srbija će imati podršku navijača, još uvek nema zvaničnih informacija, ali između 3.000 i 4.000 ljudi bi trebalo da stigne ili već stiglo iz Srbije, a imaće podršku i ljudi iz Srbije koji žive u inostranstvu, tako da bi ta cifra mogla da dođe negde do 10.000. Već danas smo u gradu mogli da sretnemo ljude iz Sidneja koji imaju poreklo iz Srbije i drugih zemalja, Kanade i tako dalje. U drugoj utakmici grupe sastaju se reprezentacije Švajcarske i Kameruna, a kada u pitanju današnji dan na prvenstvu u Kataru, svakako ga je obeležila selekcija Japana pobedom protiv Nemačke rezultatom 2-1. Drugo veliko iznenađenje nakon pobede Arabije protiv Argentine, ali ne u tom rangu, jer ipak o jele prati fudbal i zna da Japan nije ni malo najna reprezentacija, iako su Nemci dosta dobro delovali u prvom poluvremenu, u nastavku preokret Japana i veliki trijumf. Španija je demonstrirala silu u meču protiv Kostarike i stiče se utisak da je Kostarika jedna od najslabijih selekcija na turniru. Crvena furija je slavila ubedljivu pobedu rezultatom 7-0. Hvala ti mnogo, Dragane, na javljanju. Mi naravno jedva čekamo sutrašnji meč i što da ne, novu senzaciju na svetskom prvenstvu. A svi reprezentativci Nemačke prekrili su usta rukama na zajedničkoj fotografiji uoči početka utakmice svetskog prvenstva protiv Japana. Ovakav gest mogao bi da bude podstaknut zabranom nošenja trake u duginim bojama na utakmicama turnira u Kataru. Ranije su vlasti zemlje Bliskog istoka u više navrata kritikovale navijače i fudbalere u vezi sa kršenjem ljudskih prava u Kataru. Želeli smo da iskoristimo ovo mesto kako bismo podržali vrednosti koje delimo u nemačkoj reprezentaciji, različitost i međusobno poštovanje. Zajedno sa drugim narodima
izborima hteli smo da se naš glas čuje. Ovo nije politička poruka jer se o ljudskim pravima ne može pregovarati. Ovo bi trebalo da se uzme zdravo za gotovo, ali još uvek nije. Zato nam je ovaj gest bio toliko važan. Uskratiti nam traku oko ruke je kao zatvoriti nam usta. Ostajemo pri svojim stavovima, poručili su iz pres službe nemačke reprezentacije na Twitteru. Nemci su najavili da će tužiti FIFA i nije isključeno da će kapiten Manuel Neuer u meču drugog kola protiv Španije na ruci imati traku duginih boja. Prelazimo na košarku. Košarkaši Crvene zvezde u četvrtak dočekuju Makabi u 10. kolu Evrolige. Crveno-beli su upisali bitnu pobedu nad Albom u Berlinu, a odmah po sletanju u Beogradu putili su se kao pioniru kako bi odradili trening. Razgovarali smo sa trenerom zvezde Duškom Ivanovićem i sa prvotimcem Nikolom Ivanovićem. Teška utakmica, težak put nazad, sad već evo, 12 sati smo bili u putu, direktno na sastanak i trening. Međutim, ovako, definitivno dio posla, nešto što smo računali prije odlaska u Berlin. Tako da, eto, imamo nekih sa par sati, sad moramo i da sutra pristupimo meču najbolje moguće. Plan je najviše se bazira na to, na dobroj rekuperaciji, jer mi sad ne možemo da treniramo danas, uradit ćemo samo rekuperaciju, uradit ćemo malo taktičke, malo pripreme za utakmicu i to je to. Igrači moraju i bit će spremni sutra za utakmicu bez pravog treninga. To je, takva je situacija Euroligi. Partizan je poražen sinoć od Barcelone, ali crno-beli ostaju u Španiji. Duplo kolo Evrolige nastavljaju gostovanje madridskom Realu, a i dalje je glavni utisak iz Katalonije to što oko 300 navijača crno-belih nije uspjelo da uđe u Blaugranu. O tome je govorio i trener Partizana Željko Obradović. To je zaista jedna neprijatna vest. Čuo sam danas u toku dana da ljudi koji su dolazili iz cele Evrope, čak iz van Evrope su dolazili da vide utakmicu, kupili su karte još pre par meseci. Nisu dozvolili da uđu u salu, čak sam čuo i podatak da neki koji su ušli u salu da se u toku utakmice zakazivali. Ne znam stvarno da li je to tačno, ali u svakom slučaju mislim da je to nešto čime Euroliga mora ozbiljno da se pozabavi. Ja sam vidio jednog gospodina u našem hotelu pred utakmicu koji je došao i rekao je da ne može da uđe, a došao je iz Kopenhagena. Bili su neki momci koji su došli s Malte, bili su ljudi koji su došli iz Nemačke. Karte kažu da su kupili pre par meseci i onda im se ne dozvoljava ulazak. Pa ne znam koji je razlog i mislim da Euroliga treba da reaguje, da vidimo zbog čega je došlo do te situacije. U svakom slučaju, znam da je veliki broj navijača Partizana htio da bude u sali. Hvala im, žao mi je svih koji nisu ušli. Pozivam ih da dođu u Beograd. Krajnjoj liniji da budu naši gosti, a ovi koji su bili unutra, hvala im što nas podržavaju i što su cijele godine uz nas i nadam se će nastaviti dalje da budu uz nas. Za kraj, interesantna slika stiže nam iz Evrokupa. Na košarkaškoj utakmici između Lijet Kabelisa i Venecije sudija je doživeo malu nezgodu. Odmah nakon podbacivanja lopte dobio je udarac u glavu, nakon čega je ostao bez jednog zuba. Utakmica je nastavljena posle kratkog prekida i ukazivanja pomoći, a evidentno je da sudija nije bio dobro pozicioniran prilikom podbacivanja. Podsjetimo, česti su bili i slučajevi povrede igrača u ovakvim situacijama nakon što doskoče na nogu sudije ili se pri doskoku sudare sa njim. Ovim slikama završavamo sportski pregled. Sve opširnije informacije pronađite na portalima sportklub.com i nova.rs. Hvala Aleksandra. A što se vremena tiče, sutra oblačno, poredi sa kišom, međutim popodne konačno malo razvedravanja. Slušamo detalje. Dobro večer. Temperatura je u odnosu na jutro pala za nekoliko stepeni. Do kraja ove srede kiša zahvata pre svega sever i ostaje tu, a onda se u toku noći ova oblačnost seli prema jugu i zahvata i ostale predele. Minimalna jutarnja temperatura kretaće se od 2 do 7 stepeni, a na planinama biće oko nule. U našoj zemlji biće malo hladnije i oblačno sa kišom koja se premešta na istok, pa na zapadu i severu Srbije. Padavine prestaju. Na planinama iznad 900 metara nadmorske visine će padati sneg u prvom delu dana. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. U večernjim satima suvo, a ponegde na istoku slaba kiša. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se od 5 do 9 stepeni u Negotinu. U petak i subotu hladnije jutro, a tokom dana sunčani intervali uz manji porast dnevne temperature. U nedelju oblačno i hladnije sa kišom, a na planinama sa snegom. Ponegde u nižim predelima može biti susnežice. Toliko o vremenskoj prognozi za večeras. Prijatno večer.
A toliko i u ovom dnevniku. Vidimo se i sutra u 7:30. Ostanite uz program Nove.